Iz godine u godinu sve manji broj upisanih prvaka, drugačiji trend se beleži u osnovnoj školi Ilija Grašanin, ovde veći broj upisane dece, ove godine još jedno dodatno odeljenje. O tome razgovaramo sa pedagogom Aleksandrom Savić, pa evo još jedno odeljenje u vašoj školi, koji učitelji će uzeti prvake? Tako je, da, baš to što ste rekli, ove godine upisamo tri odeljenja prvog razreda. Učiteljice su Emina, Olivera i Dijana. Za naše prvake smo pripremili poklone. Oni su već upućeni u to, zato što su od aprila meseca učestvovali na našim radionicama i ono što je plus, što su već upoznali svoje učiteljice, tako da im to privikavanje na školu neće biti toliko stresno. Opština Aranđelovac za učenike, odnosno za prvake, obezbedila je besplatan pribor, a šta je kao dodatni poklon obezbeđeno za njih u vašoj školi? U našoj školi prvaci će dobiti kompletne kvalitetne rančeve, dobit će patike i dobit će opremu za fizičko. Prvake očekuje i priredba dobrodošlice, kada će ona biti upriličena? Priredba će biti sutra u četvrtak u 17 časova u našoj školi i ukoliko vreme to dozvoli, bit će ispred škole. Raspust, evo, prolazi za one starije učenike, svakako će najteže biti prvacima, treba se navići da se 45 minuta sedi na času, pa koji su neki vaši saveti i njima i njihovim roditeljima? Da, mi smo već sa roditeljima budućih prvaka razgovarali na našim pripremnim radionicama, tako da smo ih malo uputili oko toga kako treba da decu pripreme za školu, dakle da neke svoje strahove ne projektuju na njih, da im pruže podršku, obezbede prostor neki za učenje i mislim da će sve to dovesti ka uspehu. Uključeni ste i u projekat Škola bez nasilja, tako da roditelji ne treba da brinu kada dete dođe u vašu školu. Tako je, da, mi smo svi tu da se zajedno potrudimo da oni budu bezbedni, da se osjećaju sigurno.